Gospodin Stankoviću, pobjeda u Nišu protiv Akademca, bez obzira o rivalu, u svak slučaju da je veoma značajna, pogotovo u ovakvom prvenstvu u kojem imamo nekoliko ekipa koje su veoma kvalitetne i ovaj drugi deo ekipe koje će se boriti za opstanak. Pirot, Wintersport, Niš 92 i ekipa Bora su kandidati za najviši plasman. Bor dolazi u subotu ovde, utakmica se igra, da ne pogrešimo, u 18 časova i to je prilika da se u meču protiv ovakvog rivala pokažu prave vrednosti. Pa svakako, ja pre svega da se vratim na utakmicu u Nišu, gde je nama na parkit izašla ekipa koja nije kao što je igrala, znači preprošle godine kad smo igrali u drugoj ligi, znači ekipa koja se uigrala, koja zna da igra odbranu, tako da smo imali u početku malo problema sa njima, ali smo imali dosta dobrih trenutaka, tako da je kvalitet izašao na površinu. Slična ekipa je ekipa Bora. Samo tu da zastanemo, da li ste u meču protiv Akademca vidjeli da raste vaša igra, da neke stvari koje ste radili da sada već mogu da funkcionišu? Svakako, mislim da će sve iz utakmice u utakmicu biti sve bolje i bolje. Tako da očekujem da i sada protiv ekipe Bora bude još bolje nego što je bilo u Nišu i da ne bi strepili za rezultat, s obzirom da ekipa Bora pobedila je ekipu Niš 9-2 i mislim da najozbiljnije moramo da shvatimo tu utakmicu kako ne bi imali problema. Koliko smo saznali, to je jedina ekipa u Boru i to je ekipa sastavljena od dobrih igrača, neki koji su i rane igrali. Tako je, ekipa koja, ostali su par igrača koji su igrali ranije i pojačali su se, da kažem, podmladili ekipu, imaju i par dosta mlađih, odnosno i bržih igrača, tako da su napravili jedan sklop gde pretenduju za borbu za prvo mesto. Kakva je situacija kod nas što se tiče toga, neko može, neko ne može, povrede, daleko bilo? Svi mogu, nemamo povređenih igrača, u prošlom kolu samo Stojić nije mogao da ide sa nama, imao je obaveze na poslu, inače sada su svi spremni, svi konkurišu za prvih 14. Posle Wintersporta i utakmice koja je bila potpuno neravnopravna, ovo će biti prva prilika da ljubitelji malog fudbala vide sudar dve kvalitetne ekipe i naravno da vidimo naše vrednosti. Pa tako je, ja moram da kažem da pre svega moramo da igrače oslobodimo malo pritiska. Ipak veliki je pritisak, pogotovo što smo sada u drugoj ligi, očekuje se od nas da budemo prvi, očekuje se dobra igra, očekuje se pobede u seriji sa malo većom razlikom. Mada, samo da podsjetim da smo mi ostali bez tri igrača koji su igrali standardno u prvoj ligi. Tu su ostali samo Srđan i Kostić koji su imali malo veće minutaže. Ovo sve ostalo je znači ili sa manjom minutažom ili koji su došli novi igrači, tako da sve to treba da se igra i zato kažem, iz kola u kola sve ćemo bolje i bolje da igramo.